Ne. Znači ne je povrzano da li devojčeto ima dobijeno menstrualni ciklus ili nema so primanjeto na vakcinata. Drug jedan mit koji što isto tako postoji, to je nili HPV vakcinata vlijaje vrst sterilnosti kaj momčinjata. Znači i to je mit. HPV infekcijata sama po sebe je rizik koji što može da predizvika sterilitet kaj momčinjata. Naprotiv, HPV vakcinata ne predizvikuje, ne može infekcija da predizvika, međutoa sozdava imunološki odgovor koji što ga štiti vakciniranite lica od dobivanja na HPV infekcije.